Put spasenja, put truda. Radujte se, tešite se i okrilaćujte se revnošću. Ne izbegavajte ni duševne ni telesne napore, zato što i naš telesni trud jeste duhovan, budući da se Bogu posvećuje. Uz to, ko je usrdan u telesnome, usrdan je i u duhovnome. Postičite i ukrepljujte jedni druge, i u molitvama, i u poslušnosti, i u smirenju. Bodrite se međusobno na svako dobro, u svemu postupajući dobropristojno i po poretku. Sledujte jedni za drugima i pomažite jedni drugima, i budite na taj način čada Hristova i udovi tela Hristovoga, ponaosob. Ja i verujem da je vaša glava Hristos. Imajući ga za glavu, koga ćete se bojati? I šta je to što nećete dobiti sa njim? Postaćete vladike neba i zemlje i primit ćete sve što vam je obećano. Napasajte se svi, napasajte se dobro, napasajte se jednodušno i zajedno. Neka niko ne zaostaje. Onoga ko zaostane, neprijatelj će zavesti u bespuće i pogubiti, kao što zalutalu ovcu vuk grabi i odnosi u šumu ili u planinu. Delo spasenja nije lako. Put ka spasenju je pun znoja, naporan, zahteva napregnut trud, bdenje, zadovoljstvo malim, odnosno skromnom hranom, kratkim odmorom, neuglednom odećom i pre svega zahteva odsustvo samovolje. I Gospod u skladu sa svačim trudom određuje i njegovu nagradu. Delo podvižnikovo svakodnevno se ovenčava vencima. Prepodobni Teodor Studit.